života, a šihara kajkan. Kao način spoznaje života. Uvek ću biti učtiv i ljubazan, trudit ću se da dam najbolje od sebe. Stalno ću poboljšavati tehniku i borilački duh. Ashihara Kaikan, kao način spoznaje života. Ashihara Kaikan, kao način spoznaje života. Uvek ću pokušavati da održim takmičarsku atmosferu. Dokazat ću sve što mogu danas i borit ću se da se dokažem za sutra. Ashihara Kaikan, kao način spoznaje života. Ashihara Kaikan, kao način spoznaje života. Da li možeš os, da li želiš os, da li hoćeš os, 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 os.